Da je to blockchain, to je večerasnja tematika. Ja sam sa leve strane, gdje je ovdje moja glava, malo zapisao šta je u suštini. Čisto malo da se ne zgubim u svim tim opisima, ali šta prvo, mislim da je bitno je da je invencija, jel? Jedinstvenim, to je to da je Satoshi Nakamoto 2009. Prvi put uspeo da osnovi tu mrežu tipa od blockchaina, do tada tako nešto nije postojalo i to je sad neki novitet, invencija, jel? I sad, pre nego što ulazimo u detalje, isto što mi je bitno da kažemo u sve to, da ne moramo razumjeti detalje o tome, pošto to je tehnologija, jel? I sad u tih 5-10 minuta u kojim ja pričamo nećemo to razumjeti, kao što ne razumemo ni radio ili internet kako funkcioniše, ali nezavisno od toga to je baza na kojoj se osnavlja Bitcoin i sad ćemo malo to okvirno pričati, malo o tome kako to funkcioniše, jel? Jer smem ja nešto da kažem. Izvini, molim te, kaži ne, slobodno. Ne, okej, sve, nego blockchain, mislim, kao izraz dosta zvuči poznato, ali generalno o internetu znamo šta je internet, ne znamo kako funkcioniše, ali znamo. A za blockchain ja mogu da garantujem da 90% ljudi ne zna šta je blockchain i šta znači i šta i na koji način on funkcioniše, barem osnovno nešto. Pa je, mislim, dobra tema da bi oni to razumeli. I ja lično sam ne znam šta je blockchain. Mm. Dobro, kao što i milion ljudi koriste internet i nemaju realno pojma šta je internet, pošto to se nas, jel, treba tu neka tehnologija i za internetom, kako bi to uopšte funkcionisalo, TCP, IP i na tako nešto, što verovatno brdo ljudi nisu ni čuli, ali bez toga ne bi internet funkcionisao. I tako slično je i sa Bitcoinom, mislim blockchain je neophodan, inače to ne bi ni funkcionisalo, a ljudi realno ne moraju da razumeju šta je to konkretno, kako bi ga koristili, ali u suštini to je sistem poverenja. To sam ovdje zapisao, pošto niko nije u mogućnosti i to stoji od kad se ta mreža digla, niko nije mogao da je manipuliše, jel? I to je ta velika invencija u suštini. Sad, u klasičnom sistemu u kome živimo sa kreditnim karticama, sa debitnim karticama, nam uvek treba, jel, taj posrednik, znači neka banka, neki kreditni institut itd. I šta tu blockchain u suštini menja, da nam neko treće lice ili kompaniju uopšte ne treba. Znači, ja mogu da pošaljem tebi, Valtere, direktno jedan Bitcoin i on će da stigne tipa za ajde kažemo za neki sekund će da vidiš transakciju i dok se on uključi u blockchain to traje obično 10 minuta i bilo bi preporučilo da se čekaš još nekih 2-3 transakcije, odnosno bloka, što bi značilo jedno pola sata minimum, kako bi to garantovano bilo tvoje, pošto niko više posle, kaže se, 3-6 bloka nije više u mogućnosti da promeni taj blockchain, mada jedan blok obično, mislim, niko ne menja, jedino postoje neke retke slučajeve, ali ako ne uspe u taj blok koji se skreirao, doći će u sljedeći. Nezavisno, nisam te u detalje. ima i još tri važne karakteristike koje sam te da kažem, ali to je malo sad i generalno za Bitcoin. On je otvoren kod. Znači, može da odete na GitHub /Bitcoin da pogledate kakav je kod, znači programerski kod, kako to funkcioniše. Ako odete na GitHub Bitcoin, na taj sajt, onda možete pogledati, vidjeti, odnosno da tamo nekoliko stotina ljudi rade na tome, na tom otvorenom kodu. I tu postoji isto neki proces. Znači, ako hoću ja neki promenim sad neki kod u Bitcoinu, neki deo koda,
onda ja uvek moram da radim jedan predlog, znači moram da, jel, da dam sugestiju šta bi ja promenio, posle to prođe nekoliko interacije kontrole, da li se svi slažu sa time da je to neki napredak u kodu, i posle kad se svi slože, onda se to na kraju uključi u taj cijel kod. Uz to, on je decentralizovan, znači svako može da ima takav jedan node, znači koji kontroliše po protokolu kako to uopšte radi ta mreža, i na svetu, nemam pojma, postoje nekoliko miliona takvih nodova, takvih kontrolnih tačka koji proveravaju da li sve ide po spisku, odnosno po protokolu. I u suštini možda ste čuli za bazu podataka. To je taj tip šta se radi, a naravno nije baza podataka kako smo je do sad znali, nego već neka novija verzija. Obično se ljude šali, to je kao jedna mnogo spora baza podataka, pošto svaka transakcija se dešava tek posle 10 minuta. Nije transakcija, ali svaki blok se zaključava posle 10 minuta, i to je naravno za baza podataka vrlo, vrlo sporo. Ako sad, Valtere, ti i ja napravimo transakciju. Ok. Ta transakcija nikad ne napušta blockchain. Znači, jedino što se promeni je naravno vlasnik. Znači, ti kad napraviš jedan novčanik, jedan wallet, imaš neki password, imaš neki passphrase itd., neki ključ kako uopšte možeš tome pristupiš. Jedino što se menja na blockchainu je kome pripada to. Znači, tvom ključu pripada, tom passwordu pripada sada ta para, taj bitcoin, taj satoshi, koliko već imaš. Ali to ne može neko da prati, da zloupotrebi pa da nađe ko je vlasnik bitcoina, da mu uzme bitcoin, nešto tako. Da, to je zbog mreže, nije sad zbog te transakcije, nego zato što je na toj mreži koji svako stalno kontroliše i osigurava sa time, pošto ima taj full node. I to je otprilike to, u suštini, mislim, možda se kaže blockchain, što to znači kao reč, to je blok u lancu, znači na svaki blok ide. Oni su spojeni, naravno, čim hoćeš jedan od tih blokova promijeniš, onda pada cijel lanac i jedan ide na drugi. To u suštini ta invencija samo malo simbolizuje blockchain. I naravno tu se koristi kriptografija, zato se sve i zove kriptovaluta itd. Znači neka malo teža matematika. Ali dobro, taj trag, znači kome pripada Bitcoin i tako dalje, ne može da se otkrije. Je li tako? Ostaje u blockchainu, ali je li može neko da ga, kako bih rekao, da otkrije kome pripada Bitcoin? Da i ne. Mislim, postoji tu sistemi i to više zavisi kako si nabavio taj Bitcoin nego kako si napravio transakciju. Znači, ali pričat ćemo o tom isto jednom trenutku o anonimnosti. Nije on totalno anoniman, pošto je on u prirodi transparentan i može pogledaš ako znaš ko ima, pošto svako ima, kad ima jedan novčanik, ima i taj takozvan public key, znači taj ključ koji je otvoren prema svima. Jedan private key koji je samo za tebe, sa kojim možeš da pristupiš tvojim parama. I ako ja sad znam tvoj private key, onda ja mogu i realno da pogledam kome ti šalješ te koliko i kome, ali to opet samo vidim posle toj drugoj osobi, samo vidim taj njegov private key. Znači, vidim samo da si ti nekome nešto poslao na neki drugi private key. To si mogla da bude transakcija sam sebi ili nekoj ličnosti sa druge strane sveta. Nema veze, jel? Pošto to je kao kad pošalješ mail sam sebi, to, jel, može da uradiš, a može da pošalješ mail nekom u Egiptu, nema ni veze. I sad ovde kod mene sam otvorio jedan takozvan Block Explorer. Pošto je
blockchain sam po sebi blok transparentan, može naravno i neke stvari stalno se prati. Ako hoće pogledati jedan blok explorer kako to izgleda, znači ti blokovi, možete vidite visina, znači najnoviji zadnji blok i njegova visina, znači to je 650.000 blok u lancu, kad je napravljen taj blok. Trebao bi da radim refresh, pošto mi stoji već neko vrijeme otvoreno. Koliko transakcija ima taj blok, koliko je velik, znači u kilobajtima, koliko je koristi mesta na blockchainu i težina. I to je oprilike to, čisto okvirno šta je blockchain, da ne dužimo mnogo, ali imate brdo informacije na internetu. I Walter, šta beše? A, pa definitivno, ja sam to htio da kažem ako je kraj svega toga, da nas zaprate i da pogledaju ovaj dokumentarni film na tvom YouTube kanalu, koji će dosta toga da im objasni i da im pomogne. Eto. Na mom YouTube kanalu imate dosta takvih informacija, kači ćemo još više, ostavite neki like, neki komentar, možda možete pričamo o tome, o vašim komentarima, šta ako imate neko pitanje itd. Ima nas na Facebooku, na Instagramu, na Twitteru i na YouTubeu naravno. Hvala i vidimo se. Pozdrav svima.